veče, ja sam Aida Đedović, vi gledate emisiju Kulturno. Koliko puta ste čuli lako je njemu? On je rođen pod srećnom zvezdom. Oni koji ga bolje poznaju reći će vam da je on bio dovoljno hrabar da svoju sreću sam nađe. Čitajući njegovu biografiju mogu da kažem sreća prati hrabre. Sva iskušenja i prepreke savladao je sa lakoćom i osmehom na licu. Uspešan je glumac, dečiji pisac, jedan od osnivača pozorišta Teatar na Brdu. Kako je izgledao njegov put od dečaka iz Nikšića do Beograda i prvog angažmana u pozorištu i na filmu? Da li bi danas možda da bira bilo šta na tom putu promenio? Da li bi više voleo da izabrao fudbal kao što je želeo ili bi opet izabrao glumu? To su samo neka od pitanja za Andriju Miloševića. On je moj gost. Ali prvo da vidimo šta je obeležilo nedelju za nama. U Matici Srpskoj u Novom Sadu otkrivena je bista Dejana Medakovića. Tom prilikom ministarka kulture Maja Gojković rekla je da je od velike važnosti da je u savremenom društvu što više afirmišemo vrednosti zadužbinarstva i dobročinstva kao vredan zalog za lepšu budućnost, jer bolje sutra uvek počiva na ugledanju na ono najvrednije što su nam preci ostavili. Film Vera u režiji Nedeljka Kovačića najbolji je srpski igrani film u 2023. godini, odlučila je mreža kinoprikazivača Srbije. Podsećamo na osnovnu ulogu u Veri tumači Jovana Stojiljkovića, glumački partneri su je Petar Zekavica, Nikola Kojo, Viktor Savić, Vuk Kostić, Aleksandar Srećković i Tihomir Stanić. Tokom distribucije u srpskim bioskopima film Vera je na velikom platnu pogledalo oko 70.000 gledalaca. U Beogradskom dramskom pozorištu premijerno je izvedena predstava Švejk prema satiričnom romanu Doživlje i dobrog vojnika Švejka u svetskom ratu Jaroslava Hašeka u režiji Veljka Mićunovića. Naslovnu i glavnu ulogu Švejka igra hrvatski glumac Ozren Grabarić, a pored njega u predstavi su i Milutin Dapčević, Milutin Milošević, Vanja Nenadić, Dunja Stojanović, Iva Ilinčić, Ivana Nikolić i Miloš Lazarov. Više od 50 francuskih glumaca, scenarista i producenata objavilo je tekst u listu Figaro kojim je stalo u odbranu filmske zvezde Gerarda Depardieu, koji je optužen za silovanje i suočen sa nizom optužbi za seksualno zlostavljanje. Naime, glumac koji je snimio više od 200 filmova i televizijskih serija, optužen je za silovanje 2020. godine, kao i za seksualno uznemiravanje i napad od strane više od 10 žena. U odbranu Depardieu stali su bivša prva dama Francuske Carla Bruni, nekadašnja Depardieuova partnerka Carol Buske i glumci Pierre Richard, Charlotte Rampling i Viktorija April. Reditelj Miloš Lolić dobitnik je nagrade za režiju Bojan Stupica u 2023. godini za predstavu Janki Rose po tekstu Slobodana Obradovića i u produkciji Beogradskog dramskog pozorišta. Nagrada Bojan Stupica ustanovljena je 1970. godine sa željom da prisustvo velikog reditelja Stupice bude trajno sačuvano, da istakne njegov udeo u razvoju pozorišne umetnosti i podstakne na nova traženja i originalna rešenja u oblasti pozorišne režije. Komedija Sluga 2, nastavak najgledanijeg ruskog filma svih vremena, premijerno je prikazan u Beogradskoj Cineplex galeriji u prisustvu glumca Miloša Bikovića i reditelja Klima Šipenka. Biković je u oči premijere rekao da je Sluga 2 solidan, ako ne i bolji nastavak prvog filma, koji je 2019. godine postao najgledaniji ruski film i da se nada da će ga po gledanosti prevazići. Sluga 2 imao je svetsku premijeru pre neki dan u Moskvi, a u srpske bioskope ulazi 4. januara 2024. godine. Genijal! Ja sam čovek fin i suptilan, mogu da te ubijem na mestu ovde. Samo je jedan od citata iz Radovana III. Koje je i danas pozorišna publika rado prepričava. Danas se obeležava 50 godina od premijere kultne predstave Dušana Kovačevića. Radovan III. Postavljen je na scenu u režiji Ljubomira Amucija Draškića i u legendarnoj podeli Zoran Radmilović, Milutin Butković, Mira Banjac, Maja Čučković, Taško Načić, Milan Caci Mihajlović i Tatjana Beljakova. Premijera je održana 30. decembra 1973. godine. Kao što ste čuli u najavi, večeras vaš i moj gost Andrija Milošević, glumac, dečiji pisac, osnivač Teatra na Brdu, možda pevač jednog dana. Tako je, može biti. Dobroveče, Andrija. Dobroveče. Hvala ti što si došao. Hvala vama što ste me pozvali. Kako si? Dobro, odlično. Čuo sam da spremaš novu knjigu. Jeste, nova knjiga je završena, Žile Pile spašava svet. I ima ovako specifičan, da kažemo, momentum tu, zato što je to poema,
ali je SF epika za decu. Ja, inače, kao što si videla, pišem u epskoj varijanti, to je deseterac, osmerac, deseterac, jedanesterac, sve mešam, ali što bi neko rekao od ovih naučnika, je li eklektični spoj epskog i modernog, modernih žargona, izraza, nešto što je blisko deci. Uvek pričam o ljubavi, prijateljstvu, kako da nekako izaberemo ono što mi stvarno jesmo, kako da izaberemo da budemo pravi ljudi, prijatelji i kako na kraju opet ljubav pobedi. I tako da, eto, deca obožavaju. Mnogi mi šalju, da kažem, snimke, video snimke. Ja ne znam sa kojom od mojih pesama deca nisu osvojila nagrade na republičkim takmičenjima, recitatorskim i tako dalje. Stvarno? Kako ne, evo posljednje sada je bila jedna devojčica sa Kosova, da mi ne zameri, sad ne mogu setim imena, koja je osvojila prvu nagradu u Valjevu na republičkom takmičenju, tako da isto je sa mojom pesmom. Tako da sam toliko ponosan, zadovoljan i tako, eto, sa tim. Što je to nešto što je jednostavno u jednom trenutku izašlo iz mene, a doživjelo je da bude tako lepo prihvaćeno. I s druge strane, ne samo od publike i od dece i roditelja, nego i od Ljubivoja Ršumovića, koji je za mene, ja, jeli, sada najveća, jeli, institucija naše dječje književnosti. Naravno, uz druge sjajne pisce. Dobro, Rašumović je obeležio, mislim, detinjstvo svih od nas. Pa, ja se i danas sećam i znam na pamet neke pesmice koje meni moj ujak recitovao kad sam bila mala. Da, koja ti je bila omiljena? Meni je ono Miš je stajao u džip pa je dobio... Pa to je moj Relja sad to obožava. Pa svi, evo vidite, i ove sada generacije odrastaju na tim pesmama. Sad kad bih napravio neku paralelu ili sa ovim modernim, novim i sa tim, mislim da su mi i dalje ove... da kažem, klasične pesme koje su bila Lakovića ili tako dalje, ipak punije, da kažemo, ljubavi. I nekako emocije. Ali ti imaš tu crtu koju ima i Rešumović, u pećini punoj leda, nigde ništa, jadi beda, ni šporeta, nit kauča, nit vrata da zaključa. Neg promaja stalno piri, tu se zlatno zmajče širi. E, to zmajče, to mi je rekao Ršum, pošto je meni sve bilo onako zmaj, zmaj ovakav, zmaj onakav. I onda mi je Ršum rekao u jednom trenutku, slušaj, uvek biraj tako za decu, tako malo to ublaži, pa da ne bude zmajče, neka bude, da bude zmaj, nek bude zmajče, da ne bude žaba, nek bude žapče, da ne bude i tako dalje. I onda mi je otvorio, samo jednom tom rečenicom otvorio mi jedna vrata neverovatnim, s jednom neverovatnom sazvežđu, semantike i uopšte igrarije moje sa rečima i sa imenima, tako da sam onda mnoge druge stvari koje sam posle toga pisao na taj način pisao. Rekao si da kreiraš i platformu koja će pratiti, da prati ovu novu knjigu ili platforma koja... Ne, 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 platforma je andrijamilošević.net. Ja sam napravio nešto za decu i porodicu, suštinski tu će naravno biti i za mlade ljude i tako dalje, jedno sveopšte zezanje. Jedna riznica duha, jedan sef za dobar duh, za nadu, za dobro razmišljanje, za zdravlje uma. I to smo dugo pripremali, nisam ja tu sam, ja tu imam i svoje partnere. Tako da, toliko sam srećan, to će sada izaći. Mi ćemo to sada promovisati, tu ćete moći naći i moje knjige, i igračke, i jedan novi šou koji sada pripremam. Dobro, koji će se desiti. Vidjet ćete. Također, tu ćete moći i da vidite šta se dešava i u pozorištu, moći ćete da gledate i neke predstave. Također, moći ćete nešto da gledate i uživo, samo tu. Tako da, eto, mi smo se odlučili da uđemo u taj jedan digitalni svet na jedan način koji će nam omogućiti da se mi lijepo, lijepo izražavamo i da možemo tu. Da ne zavisimo sad, znaš, u svakom trenutku ne mogu baš šta god mi pada na pamet da idem i da svakom nudim i ovo i ono, da to prođe neki određeni period, nekim ljudima to treba, nekim ne treba itd. itd. Ali ja mislim da publici svejedno u ovom trenutku treba više tako nekih zanimljivih stvari, infantilnih stvari koje će ih održati mladima. Ali vam potrebno to danas? Kako ne, kako ne. Kako ne? Ne mislim na decu, oni znaju, oni su vrlo sveske, nego mislim na ovu veliku decu. Ma ne, za sve je to potrebno. Kako nije potrebno? To je velika stvar. Vidite, vi danas, sad kad su me pitali kao pa kakav će ti biti taj šou, mu rekao nikakav. Eto, za razliku od svega, nikakav će biti. Ne verujte mu ovo što kaže da će biti nikakav. Znači, nemam nikakav imperativ sada da će to biti ne znam šta.
Biće, bre, ljudski, fino, biće dobro, biće nekad zabavno, nekada neće, biće, eto, tako, nekako će biti, životno će biti, ljudski će biti, eto, to je to. Meni to dovoljno. Ja mislim da je to jedini, ja kažem, moj put trenutno i možda lični potpis koji bih ja sad mogao da ga stavim ovako televizijski. Ti si odavno uzeo svoj život u svoje ruke i posao, i ne čekajući da ti nešto padne samo s neba, pa su zato ove priče razne. Sam čula kad sam rekla da ćeš ti da budeš gost, pa lako je njemu. On je rođen pod srećnom zvezdom. A u stvari koliko ljudi greše uopšte kada misle tako o nekome koga ne poznaju. Ti si vrlo pozitivan, uvek si nasmejan, vrlo si aktivan na društvenim mrežama. Na Instagramu, ukoliko se ne varam, imaš skoro milion pratilaca. I na Facebooku milion. Tako, i pričaš o svakodnevnim stvarima onako bez zadrške i ulepšavanja. Tako kako ga ja vidim, kako ga ja živim. Ja ne filozofiram, ja to živim. Ja sad dosta ljudi tako, ono, šeruju i reprodukuju neke moje izjave o životu, ali hoću samo da ljudi znaju, ja ne govorim to kao sad nešto želim se pravim pametan. Ja to živim i baš me briga kako će to izgledati. Ali očigledno da je ljudima to potrebno. Potrebno je malo pojednostaviti, malo se spustiti na zemlju. Ne misliti o sebi, ne znam šta. Čak i kada misliš kako ti je teško i kako ti nisi uspio, kako te je neko ti nešto nije dao, pa ti zbog toga nisi. Ili nisi mogao, ti čak i tada o sebi misliš mnogo visoko. Što bi neko baš tebi ne bi dao? Što neko baš tebe ne bi... Što bi neko baš tebe... Razumiješ? Dakle, to je i također jedno visoko mišljenje o sebi. Čak i u tome kada aboliraš pod navodnicima sopstvene neuspehe. Nema neuspeha. Uspeh je život. Uspešno si došao na svet. Kakav neuspeh? Sve posle toga je životna bižuterija. Da li ću da stavim ovo ili ću da stavim ovo? Da li ću da ovde da radim ili ću ovde da zaradim? Pa kad ono danas predstavljaju ljude pa kažu ko je ovaj? Onda obavezno kažu a on ti radi, znaš gde. On zarađuje, znaš. Ma nisam on te ima, to. Znaš šta, aman, zna, e da, on ima, znaš šta. Ma ne pitam te to, bre. Pitam te ko je ovaj čovjek? Jel ti znaš da meni kažeš ko je ovaj čovjek? A ne da mi nabrajaš šta on ima na svojoj glavi i na rukama. E, to je to. Kad se toga rastreseš, moj život ili gluma ili sve što sam radio, bižuterija životna, znači nešto od toga je vrednije. Nešto smo napravili, teatar na brdu, neke predstave, nešto što ti daješ ljudima. To su vredne stvari. To su vredne stvari. I to donekle u nekom malom procentu možda govori ko sam ja. Ali ne može da govori kakav sam ja čovjek. Vi možete da budete u javnosti predivan, vesel, divan, da budete zločinac, da budete psihopata. Me razumete? Znači, to ne govori o vama kakvi ste vi. Ko je Andrija Milošević? Čovek. Je li to danas najvažnije, Andrija? Da, pa to je uvek bilo najvažnije. Pa da li nam je danas najvažnije? To ja ne znam, meni jeste. Nešto tu, nešto tu. Svako vreme donosi svoje, uvek je to bilo u svim vremenima tako, sve, da kažem, taj nakit. Ljudi su se kitili i pričali o tom nakitu i taj nakit je išao ispred ljudskosti. I onda kada vi, i uvek ste mogli nakitom, tom nakit, tim nakitom, jeli, životnim i moći koju imate da zabašurite sobstveno degenerisanje ljudskosti ili kakvi god da ste loši ovakvi onakvi. Tako da to na kraju krajeva naravno ne menja činjenicu da ste ili dobar ili loš. Ništa to neće promijeniti. I na kraju samo to ostane, da li si pa ostane sad, ja ne znam da retko ko srećan umre. Ja sam pošto posebno danas u ovoj eri gdje su se ljudi ubedili da će žive večno. I onda rade stvari koje će živjeti 500 godina, to je nevjerovatno meni. Ali setio sam se jedne priče i sad ću da vam ispričam. Pričam ja s nekim mojim prijateljima i kažem kako sam se setio na planini kad sam živeo sa svojom bakom gore i tako dalje, provodio po 3 mjeseca. Gde? U Crnoj Gori? U Rovcima iznad Nikšića. A u Rovcima iznad Nikšića, dobro. To je 2000 metara nadmorske visine. Tu smo svi radili. Preko puta je bila koliba porodice Pježurica, koje su bili naši najbolji prijatelji. Mi smo bili ovamo u ovoj kolibi, jer to je na jednom proplanku 2 kolibe u planinčini. Mislim, kako da mi veste u Gospodarima prstenova, da to, tako da ljudi to zamisle. Mogu i da googluju Rovca, planina Lukavica, pa da vide šta je to, kako izgleda. I ujutru baka se probudi, Sofija još je živa, hvala Bogu,
I kaže ona, ovaj, Milica, a viče, pošto nije kod danas ono telefoni, nego ona viče jer je koliba tamo preko puta. Hoćemo li kod tebe kafu ili kod mene? I sad se svi tu razbudimo, kosi se po ceo dan u vrletima, jedan težak, težak fizički rad. I onda se setim uveče, pokojni Vučić Pižurica, naš prijatelj, stameni jedan onako visoki Crnogorac, on onako sedne, opere noge u ladnoj vodi, popije rakiju, onaj sunset je, znači sunce polako zalazi, u 9 već svi u krevetu, a on zadovoljan što je tog dana sve to uradio, što nije pala kiša, što je, eto, jedan uspešan dan za porodicu, za stoku, za sve to što čini život, on samo uzdahne, popije onu rakijicu i sve je kako treba. I umro je u 90. nekoj godini srećan. A ti danas, evo, sedi pored svog džipa i umri srećan, prijatelju moj, ako ti basta. Znači, hoću da kažem, ne pričam sad o tome, jao, kakva su bila vremena. Sve to može i danas. I ne pričam ja ni protiv automobila, ni protiv konformizma, i sve to u redu. I treba da živimo lepo. I treba da se lakše živimo. I treba da vozimo bezbedno. Ma ništa, to ja ništa o tome ne pričam sad, nemoj, tajmo da idem u taljigama, razumeš kako ti kažem. Ne pričam o tome. Treba, naravno, što više možete da živite lepo i da vas čini to, kako da kažem, neko život malo, jeli, lakšim, ali esencija života, ako vam je to, niste srećni. Samo to. Ništa drugo. Treba to da vam bude prioritet. A kad publika dolazi u pozorište na Banovom brdu tvoje, gde su sve predstave rasprodate? Da. Šta? Kad ih gledaš, jesu srećni? Srećni su. U tom trenutku, evo, sinoć smo imali šećer, to je tolike, takve ovacije, mislim, nisu to samo na toj predstavi, na svakoj. Ma na svim predstavama. I na svim predstavama u Beogradu. Znači, nije to pitanje samo Teatra na Brdu, na svim predstavama u Beogradu. Pozorište je, veruj mi, neuništiva stvar u svim društvima, a u našem pogotovo, jer je pozorište u temelju ove kulture. Prvo su u temelju pisci, a onda su, je onda pozorište. I tako da se to neće promeniti. Ali umemo mi to da negujemo dovoljno dobro? Ili uzimamo zdravo za gotovo? Zato namjerno te to pitam. Pa mi kao društvo. Aha, društvo misliš kao sad institucije? Pa konzumenti, kako god okreneš. Pa vidi, publika da, očigledno. Publika ide, publika puni, tako da bez te publike mi ne bi ni funkcionisali uopšte. Tako da publika da. A dovoljna publika danas da bi opstala pozorište? Boga mi, evo, po pitanju Teatra na Brdu, recimo, kada smo imali problem sa Teatrom na Brdu, opstankom Teatra na Brdu, gde neki ljudi dan danas sve rade da bi nas odatle oterali, publika je ta koja je zaštitila svoj novi Teatar na Brdu. Znači, nije bilo u pitanju neka institucija, čovječe Bože, sad od kulturnog značaja, nego jedna nova scena. Mislim, jeste, naravno, jeste veliki to potez, ali nije to, nego su ljudi to prihvatili, to je njihovo. Tu smo imali 20.000 potpisa i evo, na kraju ove godine, ako me pitaš šta mi je utisak, lični moj, pored naravno mog Relje, ali poslovno, jeste to sabiranje i sabranje te publike koja je samo inicijativno, ti ljudi koji su to pokrenuli, samo inicijativno došlo do toga da oni odbrane svoje pozorište. I ja mislim da su oni najveći pobednici. Mene su tad pitali kao pobedilo je pozorište. Nije, pobedila je publika. Publika je pobedila. Oni su ti koji su to... Mi smo bili pod pritiskom ovakvim, onakvim i nismo uopšte u tom trenutku mogli da na takav način razmišljamo, jer nismo ni znali šta ćemo. Mislim, nismo na kraju krajeva znali ni šta ćemo. Mi smo sami sebi pravili jednu vrstu tenzije bez veze, a publika je odmah to više odreagovala, tako da su mi oni, da kažem, jedan taj utisak sjajan, mislim, to ne mogu da zaboravim, prosto, na koji način su u tom trenutku zahtevali svoje pozorište da bude tu. Pa dobro, u tom delu grada nema ni jedno pozorište i baš mu nedostaje. To je jedno lepo pozorište. Pa jeste, kako nije, naravno. Mislim, hoću da kažem, tu su neki ljudi, ja sam se odrekao svoga vremena, slobodnog vremena.
to je lično ulaganje, to nije nikad posao i biznis, odmah da ti kažem. To je ulaganje svega što sam ja do sada radio, da vratim društvu. A ne obrnuto, nema ničeg drugog izvan toga. I onda smo zato se tu okupili malo svi tu, razumete, i ta opština Čukarica i mi i tako dalje, malo se tu dogovorili, što bi se reklo danas popularno izdogovarali, da, da nešto tu napravimo i Boga mi to ode, napravi se. Koliko godina ima već? Šest. Šest. I kada pravite repertoar, kako biraš... Šta će da se igra i ko će da se igra? Pa nisam ja to sam. Tu je i Aleksandra, koja isto radi svoj posao, Viktor. Mi se dogovaramo tu, naravno, kod tih stvari. Ali uglavnom biramo dobre predstave. Kako se bira, Andrija, dobra predstava? Pa vidi, da ti kažem, lako je. Imaš dosta mladih glumaca, nezaposlenih, neangažovanih. Pa dobro razumem. Pa ne, super. Pa sad si rekla pravu reč, čekaju. Nema čekanja. Nema čekanja, danas je takvo vreme. Pazi, ne možete s jedne strane reći ja idem u skladu s vremenom, onda s druge strane da se ponašate kao da ste u socijalizmu. Ja sam čovjek 21. veka, ali čekam. Samo tad se čekalo i dočekalo. Čekam da mi neko pokuca na vrata. Sad više nema toga, zaboravite to. Nisu ljudi to hteli više i sad toga nema. Sad moraš sam da radiš i da se dokažeš, pa onda da dođeš do tako visokih nekih ciljeva, a ne... Evo, ja radim, daj mi. Na osnovu čega? Pa ne znam, mi očekujemo mnogo toga na osnovu minulog rada. Ja razumem minuli rad, ali ne razumem ne minuli rad kada ga nemaš, a očekuješ odmah neki uspjeh. Pa, a zato što se to prenosi s kolena na koleno. Znaš, ako roditelj ima minuli rad, pa onda... Kako uči dete? Evo, imaš dete. Dete se najbolje vaspitava primjerom, je li tako? Tako je, tačno. Potpuno si u pravu i tako i treba. Tako da, mislim, nije ovo nikakva kritika. Mislim da ljudi samo treba malo mućnu glavu. Ne, mi samo razgovaram. Mislim da mućnu... Ne, mislim da kritika za mlade ljude, nego u smislu ja baš ih inspirišem tako i mlade glumce i izuzetno sam otvoren i uvek smo otvoreni da prosto sami krenu. I mnogi od njih to rade. Mnogi od njih to rade, tako da nemojte da grešite dušu. Nema baš toliko ljudi koji samo sede i ništa ne rade. Svi oni rade i mnogo oni žele, imaju želju i volju da... I mnogi od njih imaju svoja mala pozorišta, svoje male produkcije i mnogi od njih su veliki borci. Od trenutka kada si upisao akademiju, a tada, ako se ne varam, imao si 16 godina, je li tako? Da. Je li tačna ta priča da si odlučio preko noći da ideš na prijemni? Da. I spremao si samo jedan dan? Samo jednu noć. Samo jednu noć? Ne, ni noć, par sati. I? Eto. I položio. Otišao sam tamo, položio sam, to je bio jedan od, verovatno, posle FDU-a ovde, jedan od najboljih studija svih vremena na ovim prostorima. Zamislite, vi, Boro Stepanović, Minja Dedić. A u komparaciji sa Vladom Jeftovićem, koji u tom trenutku vodi ovde klasu, gde su Bora i Vlada kumovi, gde oni zajedničkim snagama te dve klase vode, gde mi na različitim osnovima gledamo sa različitih tačaka naše razvijanje, ono što radim u profesionalnom smislu i pritom u superviziju u tom trenutku profesora Minja Dedića, pa ne znam šta da vam kažem, čovek koji je napravio Cvijanovića, koji je napravio Sonju Savić, koji je napravio Žarka Lušević. Šta da pričam? To je Cetinje i Beograd, samo zvani ne znam, akademija na Cetinje i akademija u Beogradu. Tako da smo mi tada stvarno paralelno onako išli. Ja lično ne umem da vam objasnim. Talenat je neobjašnjiva stvar. Poriv da radite nešto, talenat je, što kaže Boro Stepanović, je govorio da je talenat sposobnost za rad. To je sposobnost koju ti nešto da, da radiš baš to. A znaš zašto se to pitam? Pošto se mistifikuje, inače, posao glumca, ti znaš da svake godine na Fakultetu dramskih umetnosti ima 400 prijava samo na odseku za glumu. To je ništa. Tad je bilo 1200, kad sam na 94. E pa dobro, to je... Kod nas na Cetinju je bilo 400, a ovdje je bilo 1200, sećam se. Tako da palo je dosta. Da, palo. Verovatno i zbog privatnih akademija i tako dalje, koje sad već nisu uopšte tako loše, koje rade već godinama, do koji su podizale standard, tako da su i one sad jako dobre. Pa kad nekom kažeš da hoćeš da upišeš glumu, obično te pitaju, jesi se spremao? Zato sam te pitala da li je tačno da si se spremao jedan dan, ali to je ta priča da se talenat... Jel se to odmah prepoznaje? Odmah, kaže Boro Stepanović, kaže kako uđe na vrata, ja znam.
Ne mora ništa posle. Ti si bio taj, ušao si na vrata i to je to. Pa mnogi su, mnogi su. Jednostavno uđe na vrata, kaže ja kad uđe na vrata, ja ga znam da je to to. Baš sam ga pitao kako prepoznajete vi profesore talent. Baš mi je to rekao. A ti kad vidiš nekog mladog glumca i ko ti dođe u pozorište, ne znam da li vi raspisujete audicije ili ne raspisujete? Ne, nismo za sad. Mi potpuno na drugačijim osnovama funkcioniš. Dobro, na kojim? Znači, tačno znaš ko ćeš da biste vi sada imali tu vrstu, da kažem, produkcije koja treba da dovede publiku na jedno mesto gde publike nije bilo dugo vremena, pozorišne, onda morate da okupite ljude u koje publika ima poverenja, koje gleda po drugim teatrima, da bi ona došla tu, da bi videla, da bismo mi, jeli, utabali put za nekoga koji još nije afirmisan. Dakle, za to treba malo vremena. Jer ništa ne biste uradili time sada dovedeš nekog, eto tu, da odigra predstavu za pet ljudi. Pa dobro, sad... Dakle, morate napraviti prvo ovo, pa onda to je strategija, desetogodišnja strategija. Mi smo jedno, hoću da ti kažem, možemo na titi, ja? Možemo, da. Mi smo drugari. Strategiju koju smo mi tada pravili, mi smo je pravili da u jednom trenutku mladi ljudi preuzmu to. Jednostavno, mladi glumci, da oni preuzmu to. I da onda se napravi jedan energični omladinski teatar koji bi kreirao jednu sjajnu energiju koja bi privlačila publiku i tako dalje. I sad već imamo sjajne mlade glumce i sad polako, evo i sa njima se dogovaramo, imamo jedan predlog gde baš ove zvezde glumačke bi igrale mlade, fantastične. Tako da polako se, to je jedan proces koji mora da prođe, u našem slučaju, verujem, i kratak, 6 godina ništa. Pa dobro, znam, to sam htjela da kažem. Plus korona 2 godine da mi nismo ni igrali. Znači, to je eto 4 godine, ovo je sad 4. godina faktički mi radi. Tako da, strategija, bre, to treba pre svega imati u iskustva, pa imati pamet za to, pa imati status u društvu da ti možeš da privučeš te ljude, pa da onda imaš odgovornost koju si prihvatio. Kad si prihvatio tu odgovornost za druge ljude, onda da ti tu odgovornost nosiš na svojim leđima, da si eksponiran u okviru te odgovornosti, i ti onda, kako da kažem, i da stojiš iza svojih ideja, pre svega da imaš ideje. Je li to najvažnije? Kako nije? Pa za ovaj posao koji mi radimo, pa to mora, ideju mora da ima svaki čovjek koji je direktor firme, a ne u kulturi čovjek. Tebi sad neko postavi, recimo, da ti budeš direktor nečega. Ti moraš da napišeš valjda neku ideju, s kojom idejom si ti tu. Šta ti hoćeš od toga da napraviš? Pa možda ta ideja nije dobra, ako je imaš. Možda je bez veze. Pa onda dođe neko drugi. Dobro, neko mora da ti kaže da nije dobro. Mora neko, zato ti kažem, prosto ideja je izuzetno važna, ambicija, ideja da se od nečega nešto napravi. Tako smo i mi krenuli. Tako smo i mi krenuli, da kažem, čitava ta grupa ljudi koja se bavila tada time. Znači, tu si bio uključen ti, Viktor Savić. Viktor Savić, ja, kasnije, u stvari ne, već tada je Sandra, i opština Čukarica. Mi smo tu zajedno to tada kuvali. I to se, ili danas ista ekipa ili se to malo širi? Ista je, mislim, svi smo sada tu, a sad, naravno, među vremenu promenili su se neke stvari, sad vidjet ćemo mi smo, naravno, svi smo sad i dalje sve to tu, sad vidjet ćemo kako će se, vidi da ti kažem, sad mora da se vidi na koji način uopšte je takva neka priča jednog privatno-javnog partnerstva u kulturi može i na koji način bi trebalo da evoluira, razumeš, da bude još bolja, možda da inspiriše druge ljude, da i oni neke scene po gradu koje, recimo, nisu toliko valorizovane da to preuzmu opet neki ljudi. A ima prostora za tako nešto. Ima prostora. Ja mislim da bi to bilo genijalno za naše scene u Beogradu, da tako uzmu razni ljudi i da onda na Novom Beogradu, Novi Beograd, vapi za pozorištem. Tako da ima dole u Paliluli, recimo, oni s vremena vreme isto rade, imaju neke predstave, dole se nešto. Misliš na ovaj centar Vlada Divljan? Da, centar Vlada Divljan ima sjajnu salu. Jeste, to je tačno. Ima sjajnu salu i dole se isto nešto dešava, vidim i tako dalje s vremena vreme, ali siguran sam da i to može da se pretvori apsolutno u pozorište par excellence. Znači, sve može, samo da hoće ljudi raditi. Pa može kad bi bilo više Andrija Miloševića i kad bi bilo te energije. Mislim, nemaju ni svi istu energiju. Teatar na Brdu je, kad sad pominješ ovo i 4 godine, ako izuzmemo koronu, za vrlo kratko vreme stekao iskustvo i znanje i zvanje kojim nekim pozorištima trebaju decenije, je li tako?
Pa moraš da se složiš za kratko vreme, što ti kažeš tu je bilo potrebno da publika dođe, da vidi tebe, da vidi Cecu Bojković, da vidi Miru Karanović, da vidi poznate glumce koji igraju. Ja mislim da sad apsolutno bi mogao da napraviš predstavu, da kažeš Andrija Milošević imam premijeru i sa nekim mladim, nepoznatim, a da publika dođe da će to da gleda. Ma sigurno, i bilo je toga. I bilo je toga i mi smo, mislim, sad radimo bukvalno na tome, pa ćete vidjeti. Dobro, to je ovo nešto novo sa ovom platformom. Ovo nešto novo što će biti i sa platformom, naravno, i sa pozorištem, to je neka naša ideja spajanja svih tih medija. Pardon. Svih tih medija. Digitalni mediji su ušli u sve pore života. Prosto, evo recimo, mi danas hoćeš da promovišeš predstavu. Ti ne možeš bez Instagrama, Facebooka, TikToka. Dakle, to se sve jednostavno spaja jedno u drugo, da smo mi sada pokušavamo da nađemo jedan način da sve to nekako spojimo, valorizujemo i učinimo da jedno drugo može da podrži i da, što bi danas rekli u biznisu, postane održivo. A je li u tom, sad o čemu pričaš, o tim novim medijima i društvenim mrežama bez kojih ne može da se zavisi ni jedan posao u ovom trenutku, da li je televizija postala pase? Pa kod nas još uvek ne. I nije ni u svetu. Nije još uvek. Da li će? Ne znam, ali moramo da znamo da recimo televizija sada već na digitalu. Tanjug je na digitalu. Mislim, to je već platforma. Mislim, ovo je već to. Dakle, nema to, to je... Tako je, tako da samo po sebi televizija se vidiš jednostavno transformisala. Prilagođava. Pa mora, nema. Lakše je, bolje je. Pa dobro, jeste, možeš da gledaš onda kad tebi odgovara, šta tebi odgovara, šta te interesuje da biraš i to je vrlo važno i da oni koji to prave kreiraju sadržaj koji publiku zanima. Tako je, tako je, upravo. A sad kad govorimo o pozorištu, ti kada si dobio, kad si dobio u stvari, je li prva uloga tvoja bila u pozorištu u Crnoj Gori ili ovde u Ateljeu 212 u Crnoj Gori? Ja sam u Crnoj Gori već imao 20 premijera kad sam došao u Atelje. A u Atelje, je li to bila prva predstava u Beogradu u Ateljeu? Ne, igrao sam pre toga novelu Od ljubavi ja u Ateljeu, to je gradsko pozorište Podgorica, koju je tada vodila Vanja Popović, tetka Pate čuvena, koja je iznedrila i Jagoša Markovića pokojnog. Genijalna žena, to ti je ko ovde, Mira Trajlović. To su ti neke te žene, te neke osobe, vizionari, mađioničari, ne znam, koji umeju da stvari učine mogućim. Prosto, eto, tako bih mogao to. Da to se retko rađa, one obavezno obeleže jedno doba, tako da tetka Pate, majka celog tog pokreta tada koji smo mi tamo imali, i, naravno, otac tog pokreta, Milan Karadžić, koji je, bez koga, njega i Steva Koprivice ne bi nastalo toliko toga, ni Tivatski centar za kulturu, koji je sada eminentni teatar, ni gradsko pozorište i tako dalje. Tako da, eto, uz tu akademiju napravilo se čudo bilo. I onda je, ja sam onda, Jelena Đokić je prešla da radi u Atelje 212 i onda je ona tamo, me zvala, da li bi ti prežao, rekao, hoće, onda me posle toga zvali u Atelje Cvele i onda sam tako došao u Atelje, igrao predstave, ostao tu, počeo da radim dosta i tako. A ali dok si radio, dok si snimao i serije i filmove, nisi paralelno si stalno radio pozorište? Ja sam uvek radio paralelno. Nikad nisi pravio neku pauzu. Ja nikad život izvan pozorišta i posle. Nisi mogao ni da zamisliš. Nisam mogao ni da zamislim, tako je to bilo. Bio sam požrtvovan, ja sam čovjek žrtve i jednostavno volim to. I ne u smislu, u negativnom smislu, nego jednostavno hoću da se žrtvujem. Znači, znaš ono, ko ovaj... kad si odbranben igrač, postavljaš glavu tamo gde drugi neće nogu. I tako da to sam ja radio uvek. I prosto takav mi je put. To je u jednom trenutku možda bila i moja svrha i ja sam to pratio. A ko je najviše obeležio ili uticao na tvoj profesionalni život kao glumca? Ko te najviše inspirisao? Više ljudi je bilo. Više ljudi je bilo. Ali eto, Boro Stjepanović, Milan Karadžić najviše. Onda i Jagoš Marković, onda i neki drugi ljudi tu koji tetka Pate, naravno. I tako, razni neki ljudi koji su me... Je li ima danas neke tetka Pate ili Mire Trajlović? I u Crnoj Gori i ovdje?
postoji? Pa nema, očigledno. Mislim da nije, pa ne znam, ne umem da objasnim. Sad su potpuno drugačije stvari, ne mogu sad ni da pravim komparaciju, iskreno. Drugačije, znaš, kad je ovaj kapitalizam i ovaj liberalistički kapitalizam, ili kako se zove, ovaj đavo, kad je ovaj nas je ophrvao i kada je uništio kulturu i porodicu pre svega, radi te stresne kupovine, radi stresne kupovine besmislica, onda je sve poremećeno. Ti danas da krećeš, kako da kažem, možda sam ja lično imao sreću promovišući i konstantno pričajući o nadi, o inspiraciji, o entuzijazmu i tako dalje. Ti vidiš da to ljudima treba. To je prosto, to je teretana za duh. To je bildovanje samopouzdanja. Ne samo samopouzdanje, nego duha i tijela. Dakle, glave, jednostavno, ti ako nemaš nadu, ako nemaš inspiraciju, ako nisi radostan da opet krećeš od nule, ako te to ne loži da krećeš od nule, ako te ne loži da ti se sve sruši i da kreneš od nule, izgubio si se. Izgubio si se. Onda nema. Moraš iz inata, nekad i iz inata. Nekad ubaciš i taj sportski aspekt. Nekada, naravno, kad Novak Đoković, kad ga vidiš kako, kad on, svi su protiv njega, iako je na vrhu. Iako je u tom tenisu koji svi vole, on je sve im je dao. On je njima sve dao. On je njima dao heroja. Sve ono što oni hoće. Da im je sve vrhunsko što postoji im je dao. Nisu zadovoljni. Nećete. Hoće da te sruše. Sad pričam samo taj aspekt što smo svi vidjeli, ništa ne izmišljam. Gledamo stalno. A on uživa da svake godine kao prvi na svetu opet mora da dokazuje ko je. Najbolji. Ma ne samo najbolji, nego ko je. Nije pitanje najbolji. To najbolji je lako za njega. Nego ko je. Ja sam tako, recimo, sreo Nikolu Pejakovića, pa smo pričali, ne znam, nija, i onda je on meni tada rekao, tebe guraju na marginu. I ja sam, kaže, nismo se znali, ali ja sam znao da stano si gurnut na marginu, a ti pobjeđuju s margine. To se sad sjećam toga. I to je bilo kad smo otvarali teatar na Brdu pre 5-6 godina, kad sam išao da ga molim i da pričam s njim za teatar. I onda sam pomislio kako je to tačno. I kako je mene oduvek ložilo da ja stalno svake godine iznova dokazujem ko sam. Iako ti vidiš sve. Tako da, to je dobra stvar. To te vodi kroz život i to te čini čovekom. To ti je izazov kao što je izazov Novaku Đokoviću da stalno govori ja sam. Pa ne, ja ne upoređujem sebe sa Novakom, nego kažem da Novak, da je mene Nole inspirira. Inspiriše, da odnosno daje mi za pravo kad ovo pričam za taj isti moj osjećaj. Konstantno moranja da se dokazujem, konstantno da moram da, bez obzira šta god uradim, da moram stalno da nekom pričam ili da delam tako da ne pomisli da nije kako je čuo ili kako mu je neko rekao ili Andrija ovakav, Andrija onakav. Tako da, to je tako. I su te pogađale sve te priče? Andrija ovo, on ne može ovo, on je komičar. Je li ti nekad smetalo to trpanje u neke foldere u kojima ti nisi? Kako mi nije smetalo, to je tako usko razmišljanje. To je usko razmišljanje. Nikad nisam razumio da da kod nas može tako da se razmišlja, posebno kod nas, gdje bi trebali da budemo široki. A zašto nismo? Pa nismo, ne znam, otkud ja znam. A da vidi, nije to samo naš esnaf, imaš ti to i po Americi sad. Pa imaš ti to u raznim profesijama. Imaš ti to toga svuda, znaš, nije to sad, trpaju te jedan koš i tako to. I eto, tako, prosto u jednom trenutku, međutim, posle sam batalio da se time uopšte bavim i onda sam krenuo ja sam sebi da stvaram moment, ko će? Pa ko će ako nećeš ti? I šta je ono što te, kada već stvaraš moment, pišeš, puno radiš, kreiraš, šta je ono što te najviše ispunjava? Šta je ono što te najviše raduje? Jer čovek... Što dišem i što sam zdrav. Dobro. Ništa više. Sve je ostalo. No da. Kad vidim sina kako mi je zdrav i lep i kako trči, vidim porodicu zdravu, prijatelje da su zadovoljni. A i kad nisu, zdravi su, pa će pobediti. Šta mi treba više? Sve ovo, kažem, ostalo je samo predivan šlag na torti. To je najvažnija stvar. Mislim, najvažnija, ajde sad najvažnija, ali osnova da ti budeš već sam po sebi elementarno srećen čovjek.
A skloni smo stalno da kuka. Pa nema, kaže ovaj jedan tip, ja sad pratim te dosta te velike moderne sada filozofe. A koje su moderne filozofke, Andrija? Reći ću ti. Koji kažu da, kaže, šta je smisao života? Nema, bre, posebnog smisla života. Iskustvo. Da zamisli kolika je sreća da si tu. Da uopšte vidiš, bre, ovo sunce. Mislim, ovo nije neka poetska priča, kao, jao, vidi, ali ja radim. Pa radi, bre, baš me brilje, radi šta god hoćeš, misli šta god hoćeš. Ali pogledaj sunce, bre, vidi kako to stoji, ni u čemu. Pogledaj drvo, oseti, iskusi ljubav, iskusi ljude. Pa zagrli drvo, iskusi ljude. Znaš, danas ljudi kaže, nemoj da mi filozofiraš. Molim, nego šta? A šta drži ovaj svet ako ne filozofija? Šta nama danas, šta tebi objašnjava bilo šta ako nije filozofija? Šta je Biblija ako nije filozofsko delo? Pa čoveče, znaš ti to, danas ljudi tako jednostavno se odriču razuma i tako prihvataju da budu teledirigovani, kao, šta ti meni tu sada priča? Pa pričam ti, možda mi zabraniš da ti pričam. Pa zamisli kad bi svako svakom zabranio da priča. Ne slušaj ti, ali nemoj mi zabranjivati da ja pričam, molim. Pa tako je, ali nekako, čini mi se, zaboravili smo malo i da razgovaramo na pravi način ili da slušamo jedne i druge, jer ti slušajući neku kume šta da ti kaže, možeš mnogo toga da naučiš. Pa ima toga, naravno, jer pazi, ti da bi, ja da bih napravio teatar na brdu, Zvezdara teatar mora bude super. Ja da bih napravio teatar na brdu, Jugoslovensko dramsko mora bude top. Ja da bih napravio, znači, narodno mora da bude super. Sve institucije koje su temeljne moraju da budu super. Moraju da imaju publiku. I imaju je. Zato smo mi napravili teatar na brdu. Znači, postoji jedna publika koja je došla i kod nas zato što voli pozorište. Ti glumci koji igraju u ovim pozorištima igraju i kod nas. Obrnuta je logika. Nije logika, ja ću da napravim i svi ostali potop. Ne. Svi moraju da budu oko tebe dobri. Tvoji partneri, tvoja konkurencija, svi moraju da budu super da bi ti mogao da uspeš. Da se ne rukovodimo da komši crkne krav. Ma to nikad, to nisam, to je niži nivo ljudskog razmišljanja. Ali ako pričamo sad o jednoj, ako ti je premisa ljudskost, pa sad krećeš iz toga, a trebalo bi svima da bude. Pa znaš kako bi još teatar na brdu odskočio? Kako? Mislim, ne odskočio, nego postao ultimativno dobar i super. Da imam još 5 privatnih pozorišta toga verita u Srbiji. Ili u Beogradu. Kad bih imao još 5 ljudi, a pomogao bi im da i oni naprave, učestvovao bi apsolutno u tome. I ništa ne bi tražio, ne treba mi ništa. Samo da učestvujem, da ih ostavimo što više. Mi bi bili još za 5 puta bolji isto koji on. Andrija, evo izazov za sve koji hoće da naprave još 5 pozorišta, a ima gde, pominjali smo. Pa mislim da ima. Ima toliko mesta u gradu kojima to nedostaje. Ima manjih, ima ljudi koji su napravili. Jel ima i prostora isto, ima ljudi koji bi pretpostavljam bili voljni da ustupe svoje prostore koji možda zvore prašne, skuplje prašinu. Sigurno, sigurno. Mislim da tu je samo potrebna dobra volja i da ljudi koji žele da se time bave, mislim sad ovim naravno iza snafa, ne mislim nužno samo glumci, ovo sam ja ovakav koji je guran ko ovan u tuđe torove, nego ću da kažem da prosto imaš ti tu menadžera, organizatora sa fakulteta, koji su ljudi koji imaju iskustva i ovo i ono, oni, ne mora to da bude glumac, nego neko iz našeg posla koja je druga neka grana, a vezana je za nas, da može da to, mislim, ja sad kažem, prosto mislim da je to apsolutno moguće i da to nema nikakvih problema, samo da se hoće. Evo imamo Madlenijanum, recimo, to je jedinstven primjer da mecena, jedna porodica koja, i svaka im čast. Svaka im čast. Pa kako nije? Pa to se mora poštovati. Da ti ulažeš svoje resurse u nešto tako plemenito i divno. I da započavaš neke ljude i da imaš onakvu zgradu. Pa mislim, to je, ma ja sam iskreno da kažem, toliko zadovoljan što to postoji. Jer to i mene inspiriše. To je na kraju krajeva jedna od stvari koja je i mene inspirisala. I za kraj da završimo, da li je tačna priča ono da si za malo postao fudbaler, a završio si kao glumac ili... Pa dobro, to je malo više sad postalo legenda, a legenda mit.
a mi se zaboravio. Onda nek tako i ostane. Ovo je početak ovaj Gospodara prstena. No ne, nek tako i ostane, nego sam mislila da li bi možda pomogao srpskom futbalu, ništa drugo. A srpskom futbalu da pomognem, ja siguran sam da bi mogao da pomognem. A siguran sam da ovako razmišlja i svaki čovjek koji živi u ovoj sredini. Pa dobro, ti znaš da koliko ima stanovnika, miliona, toliko ima i selektora. Pa tako, svi smo mi treneri. Nek ostane to na nivou legende. I za kraj, još jednom molim te da me podsjetiš na ovu četvrtu knjigu. Znači, ima ih tri do sad. Četvrta knjiga je Žile Pile spašava svet, gde ga pitaju gde je bio. Njega nije bilo, njega je otela jedna vanzemaljska sila. I on počinje tu priču. Ljudi moji, ostala stoko. Sinoć sam se pirinča na boko. I stomak mi naduo se jako, nisam mogao da obučem sako. A za ostalo, vidjet ćete kad bude izašlo. Andrija, hvala ti puno što si bio moj gost. Znači, gledamo se negde februar, mart, kad bude gotova knjiga i platforma. Ja sam izuzetno počastovan što si me zvala, volim tvoju emisiju i hvala ti puno. Hvala ti. I izuzetan si sagovornik, tako da bilo mi je iznimno zadovoljstvo. Hvala ti puno još jednom. Znači, vidimo se u pozorištu i na promociji... Mile Pile. Žile Pile. Žile Pile. Mile je komarac, to je drugi lik. Jao Bože. Žile Pile i... Žile Pile spašava svet. Žile Pile se spasiti svet u 2024. godini. Bio ovo Andrija Milošević, vaš i moj gost, a mi se vidimo za nedelju dana. Prijetno.